Gorim u lavi. Jeste ljudi. Dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Gorim u lavi. Evo ovako, vidite, ja sam malo ubio krave. Gorim u dobio lavi. šekere trske i našao sam 16 bookshelfa. A ja sam gorim u lavi. Molimo, pružite podršku ovoj hit pesmi Gorim u lavi. Gorim u lavi. Gorim u lavi. Gorim u lavi. Fantastična hit pesma, nadamo se da će se svidjeti mladima na... Like, subscribe i taj to. Ima onda tvori poseban kanal za muziku i to prva muzička pesma da bude Gorim u lavi, gorim u lavi. Grešiš u C duru. Ne znam ja to pevam. Pa normalno. To je tvoj hit. Evo ovako. Idemo sad napravimo. Još nisi popio u vodu. Ja ti tu ništim u vodu. Trebaš mi ti. Imaš li? Imaš li? Šta ti To. treba? Šta si uzeo, nisam vidio. Vidjet ćeš, ako me budeš pratio. Baš trče. Evo ovako ćemo sad znači. Ima da uradimo isto koji na ovom stranu. Znači, tu da bude ovako, ne znam što. Nećemo da se prođe. Joj, pogledaj. Vidiš da sam ja? Ne. Trenutno sam između naših puteva i pravim nešto Ajde, što kad me vidiš, reci mi. Vidim ti samo ime. Aj, vidi mene. Ne mogu sa tebe, nešto mi uopće ne Evo. te vidim. Imreš onda, imreš. Počinjemo projekat. Dobro, on počinje projekat Aj, Zelena poželim priroda. sreću. Hvala. Evo. Sad Počinjemo. ja zaprim enchanting sav. Znači, koliko se ja sjećam, ide ovako. Evo. Znači, tu sam dao jedan blok, znači ovdje. Evo. Evo, opet nisam ja počeo štopericu, znači ovo mi se dešava u zadnja 3 snimanja da ne počnem štopericu. Moram da prvo mere da odradim. Aj, pa mere. Sve moram. Ovako ćemo, ako vas zanima kako se zove projekat Zelena priroda, Zelena grana. dobro, Zelena grana, ako vas zanima šta se radi u tom projektu, morat ćete da Odgovorite u komentar na pitanje. na komentar da odgovorite, ja želim da znam šta je Zelena priroda i mi ćemo u sljedećoj epizodi Pokazati. objasniti. Da. A nećeš ti objasniti, nego ću ja objasniti jer je moj projekat. Čekaj, šta sam ja doradio? Zajebao sam se. Imaš drveta? Ja mislim da imam više. Mukam da idem sad opće kad mi je tvoja bliža. Može, mislim da bude dovoljno. Joj, prvi put kiša pada u serijalu. Neka nek pada, ne mogu neći da isključujem. Zašto ja ovako radim kad mi je tako, ne mogu lakše, naravno. Kako se zove, znači, rekli smo, ako vas zanima šta je projekat Zelena grana, lajkujte video, u komentaru napišite o sljedećem. Ja želim da znam šta je projekat Zelena grana.
I zapamtite, zelena grana. Ne kao što je gospodin rekao, zelena priroda. Ma isto je sa sranje. Evo kako se zove, ovako, sad ćemo da imamo da napravimo ovu enchantment salu. Ovo sam ja između epizoda malo nabavila ove, tako. Sad ćemo nešto. Što sam ja ostavila? Ništa, ajde. Ne znam, sad će mi trebati jedan crafting table, njega ćemo postaviti. Ovdje na ulaz. Ne, ovdje ćemo se window stavimo da ovdje se pravi što, a ovdje ćemo, imamo li to još dijelova. Tako tu. Možda ukrasimo ovdje puteve. Pošto ovo ovako ogradimo ovim putima zato što ćemo da, ovo ćemo zajednički koristiti. Ne bi on pravio svoju enchantment salu, ja svoj, pa zato ja ovo pravim između. Tako, sad je lepše. Sad, šta sam teo? Napravimo bookshelf. Da ti treba dijamantski kramp. Imam. Ali ja ne mogu ga poznajem. Gdje si to? Evo me, iznad puta, iznad kanala, gdje si ti? Ja sam u kanalu. Evo mi, ja sam. Evo. Aha, tu si, nisam vidio to. Hvala. Fali nam još 6 knjiga. Jo, imam ja kožu ako će ti dam. Daj mi kožu, trebaj mi kožu. Imaš li one šećerne rske? Nisam posadio sam, nemam ti kožu. Daj, gdje si? Eno ti tamo sam posadio. Gdje? Tam. Off. Neće biti dovoljno. Ajde da spavam. Ajde. Ajde, ja sam legao. Beži bro odakle. Šta to radiš? Beži odakle. Skači mi po krevetu. Nije tvoj. Daj vidiš da imaš krevet. Gdje što? Bežim. U krevet. Ide. Ne, doći u moj krevet. Moram požurno. Pum pa pa pum pa pa pum. Ima brže stići gonim ili dođi tu. Ti si šokovan tu. Pak. Dobre si zajebao. Joj, krave, jupi. Ja dođi kod mene vam gore. A ne mogu. Dođi kod mene. Dođi kod mene da spavam. Ajde, pronaćim jednu kod tebe. Evo, ja sam htio kod tebe, ali ti mi nisi dao. Hello! Pada kiša na polju. Lepo. A meni ne pada, imam teksturu i meni ne pada. Gdje si legao teksturu? Laku noć. Noć. Ćao. Obećao da neću, molim te, vrati se. Nemoj. Evo, legao sam. Evo, prvi sam legao. Gdje sam zaspao? Sam to zaspao put za tunel, a nisam. Ćao. Evo, sada. Šta ćemo sada da uradimo? Jeste. Nemam kramp. Evo mi da. Kramp. Ne, imam, nego metal neki imam, ali to mi sad, nisam uzeo lopotu. Evo tako. Znaš što nismo uzeli u Netheru? Ne. Znaš što nismo uzeli u Netheru? Nismo, kako se zove, uzeli ono čudo. Mogu mi reći glowstone. Joj, mislim da imam ja bluestone. Glowstone!
Me je izučilo blue. Ja napravi napitke. Ja sam vještac. Kako mi je lepa farma. Napravim inventor nisam. Evo ovako. Sad prvo ima... Stavim tu. Sam stavio odnes. Jes. Koji ćemo ovo dostim. Koliko traje epizoda? Ma ne znam, sve traje nekih 8, 9. Što sam ti ovo, treba mi... Imaš ti one... Netherwort? Da. Dobro, ne treba mi. Evo ovo sad. Evo ovako, stavit ćemo ovako tu. I treba mi jedna šećerna tečka. Ne, a dvije sam zasadio. Tečka. Da razmislim. Za napitak, taj mi treba... Ne, sad ne treba. Znam što mi treba. Stvar ne mogu, nema čarka rep. Dobro, da znamo onda da onda imamo ono za napitke, tako da, ajde sad da napravimo The Giant pečurke. Što se prave džinovske pečurke? Ne, A dođi kod mene, samo na moment. čekaj. Kako mi je lepo ovo, kad spustim pravo dole farma, ima svega i svačega. Kaj dođi? No ne onda jedem opet. Meni će hrana ovdje u ovom serijalu biti najveći problem. Ima da posadim ovdje. Ajde dođi. Evo me samo rosti neki Evo stvar. nisam, nemoj kroz tunel, samo izađi svoje kuće. Evo, tu. Okej. Šta ti trebam ja? Dođi vam, požuri. Vidiš vam gdje sam ja. Vidiš me, Jesi ti? vidiš me vam. Idemo, aha vidim. Što? Geronimo! Kakav skok. Sjedi ovdje. Posmatraj. Kako se pravi džinovska gljiva. Ovo nisam morao vidjeti. Ovako, prvo što radimo... Hvala ti, tamo nema hrane. Prvo što radimo, uzmemo kofu vode, vidiš. Thank you. Stavimo kofu vode ovdje. Pa sad ovo. Koju ćeš pečurku, sivu ili crvenu? Zelenu. Sivu crvenu. Zelenu. Molim te, požuri, reci sad da ću još ovdje uradim, to je to. Crvenu. Crvenu. Uzmemo crvenu pečurku i stavimo tu. E pazi šta se sad radi. Sad treba bum. Uzmeš, klikneš jednom. Ne boje farvi. Dođi sa ovom klubu. Dođi vam, nisam završio lekciju, Evo ti, svaka čast za to. Evo ti. Imam ja poklon za tebe. I za tebe. Imam ja za tebe. Idemo. Fajt za kraj ove epizode. Ja sam tamanio. Nikada mi neš pobjeći.
Oh, fuck. Hvala. Kurva srće. Ja sam pun bio. Nikada budeš tu biti. Gdje bežiš? Znaš da si ti meni iskinuo 3 srceta. Molim. A, Gotov si. Još jedan hitac. Imam osjećaj. a nemoj da me biješ. Evo ti. Malo da mi pugne kripe. Gdje si pobjegao, ne vidite. Izgubio sam te. Izgubio sam tebe, ali tvoju kuću nisam. Nikada nećeš uspjeti da zadržiš svoju kuću. A ne, ohijeva kuća, haha. Jo, koliko ima ovdje ovog drveća sa 4. Ovdje ih ima bezbroj. Što ti rekao? Jo, evo ih krave. 10 krava ima. Ubi, trebaju nam. Svinja! Pa Dvije imam ja svinje. svinje, imam ja svinje vam kod mene. Joj, 3. Ovce imaju ovdje. Trebaju nam ovce. Ne. Ovdje 6 ovaca ima. Znaš kako životinja ima? Aha, vidi tvoju kuću. Ne. O daj. Umrećeš od moje ruke. Umri. Buri se kao čovjek, ne kao ženica. Ostalo mi je 2,5 srceta. Dok nije palo na pamet. Sad ne možeš izađeš iz kuće. Logi, baš ti je lepa kuća. Gdje si? Gdje si ti nastao, alo? Alo, Logi? Pa samo da ti kažem da ti kuća je mnogo lepo ukrašena. Vajda. Sačka, vidi se dovo je. Nisam se očekivao. Dobro, to je to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Nadam se da ste uživali. Ćao!